neki dobar skin. Op, op, vidim tu par legendary, joj! Dobro što ljudi, još jedan klip, ja sam Kofull i danas ljudi imamo, potrošimo sve pare na nove Stumble Guys spinove. Znači ovdje u shopu imamo par nekih novih novogodišnjih spinova koje ćemo mi da zavrtimo danas i da imamo šta ćemo da dobijemo. A još ovdje imamo brda još nekih free spinova, tako da krećemo odmah da pokupimo prvo free skin. Što da ne, vrate, uzet ćemo ovaj free skin. I sad, ja ne znam šta je ovo ovdje, ovo mi zabolo, ne mogu da dobijem. Imam ponudu 5 spinova 1 euro, što je stvarno dobra ponuda, što možda i uzmem. Ali imamo i dva ova free spina, pa krenut ćemo sa free stvarima pa ćemo vidjeti onda da trošimo pare. Tako da ljudi, ako vam se svidi ovo, obavezno lajkujte ovaj klip, mnogo bi značilo. I dobili smo 3 tokena, a daj vrate, mislim da ćemo dobiti možda gemova, jer sa gemovima možemo da kupimo ove spinove. Tako da gemovi danas nisu loši uopšte ljudi. Imamo da okrenemo još ovih spinova, naravno vi lajkujte ako volite ove spinove ljudi i volite da vidite kako ja ne dobijam ništa, a možda danas bude srećno nešto, pošto ipak su praznici, 5 gemova, samo 5 gemova, okej, ajde, nema veze. Treba će nam i tih 5 gemova, ali sad idemo na Spooky Christmas Wheel. Čak imamo i toj Christmas Wheel, ali ovaj Spooky je možda bolji pošto je skuplji. Tako mi nekako logično izgleda. Ajmo, kupimo jedan spin pa da vidimo šta će se desiti. Da li ćemo dobiti neki dobar skin? Op, op, vidim tu par legendary, joj! Tako blizu za legendary, ali dobijem ovo. Ja mislim da imam ovog, nemam. Okej, nemam ovog lika, ali tako blizu ljudi bilo za legendary onako. Ali aj, pokušat ćemo još. Još ćemo pokušati ovo da izvrtimo, brate. Mora ovaj Spooky Wheel da nam da nešto dobro, brate. Ipak će, jao, evo ga ponovo legendary. Epic, a nemoj klovna, brate. Jesam ja ovo trenutno što verujem da ću dobiti nešto dobro? Jesam ovo ja trenutno, ljudi? Koliko imamo? Imamo 210. Znači možemo još dva puta da zavrtimo ove skuplje. Tako da, ajde zavrtimo još dva puta, imamo šta će biti. Šta će biti, da, jao, ponovo, ponovo. Brate, ne mogu da dobijem 7 puta isto klovna. Mogu ga prodam za 3, brate, prodat ću ga za 3. I fali nam još jedan ovaj ljubičasti, da dobijem ovaj ljubičasti epic spin. Ja ne mogu da verujem. Ali ajde okrenemo ovo. Ne imamo šta možemo da dobijemo ovdje, brate. Da li će biti nešto dobro ili ću dobiti ponovo klovne ili neki duplika? A, dobili smo Džoričara. Dobro, rare. Barem nešto da se dobije rare. I ja sam istrošio sve moje pare ovdje trenutno. Ali nećemo se zaustavimo, pošto ćemo kupiti još za 1 euro ove spinove. Idemo, 4 spina još, brate. Sve pare ću dati na ovo. Opa, pingvin. Ja imam pingvina, beše. Nije mi dalo da ga konvertujem, ovo vrti non stop izgleda. Izgleda nemam pingvina. Dobro, dobio sam gejšu. Okej, ajmo, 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 nešto dobro, molim te. Neki, jao, ovog nemam, ovo je ko Grinch mi izgleda, vrate. Swamp Troll. Dobro, to je Swamp Troll. Šta će sljedeće biti? Mađioničar. Vrate, sam tebe ja već dobio. Ali dobro, ovo se vrti, nestaje, vrate, sa ovim vrtenjem. I kostur. Kostur ja mislim da nemam. Okej. 2, 4, 5, znači 5 spinova je bilo, dobili smo 2 epic i 3 rare. Dajde izaberemo pingvina, brate, za današnji klip i da malo odigramo Stumble Guys-čine. Ajmo, idemo, braćo, braćo. Vidi ove rolere, brate, imamo okej poziciju, ima tu, brate, čurke. E daj, to je valjda bio free skin, pa su svi isto bili čurke, valjda, za onaj Thanksgiving. To sam video, brate, to je bilo presmešno, ali idemo ovde relativno dobro, braćo. Op, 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 koristimo naše forice skakanja. Sad ćemo ovde da sačekamo ovo da se pomeri malo. Ovamo pa ovamo, pa sada lagano preskačemo. I ovdje se gurkaju ljudi, valjda niko neće me šutne u glavu, brate, to ne volim. To ne volim, kad me neko šutne u glavu, to je baš buđav osjećaj, brate. Tako da, sad čekaj ću ovo dole, ja padne, pošto ja ne verujem ome, evo ga. I sad, ajde, ajde, nemoj samo da se spustiš, dobro je, dobro je. I kvalifikovani za sljedeću rundu, idemo. Imamo your mom lika u lobiju, strašno, brate. U, ovo je nova mapa.
ja nisam igrao ovu mapu, ovo je kao Hot Wheels, brate, mapa, valjda će biti i automobili po prvi put. Znači, čuo sam i za ovo, brate, ja sam pratio ono pomalo šta je izlazilo u ovom, kako se zove, Stumble Guysu, ali nisam igrao, brate, ali sad me zanima baš sve ove nove stvari što su dodali. Ajde, lansiraj nas. Jej, lansirao vas, brate, kako je to bilo cool. Vidi onog lika, brate, vidi gdje se popeo lik, pa ja ne mogu da verujem, brate, lik ima neke forice. Idemo sad ovamo dole, op. Sad smo kola, brate, top, gle, gle kako je dobro, malo čudno za kontrolu, ček, skroz čudno za kontrolu, okej, okay. Ne smemo na baru da stanemo, ali me udaraju ljudi, brate, zašto, znate kako je čudno nekako se voziti skroz, nije onako ko da možete kontrolišete u milimetar, nego sve pomalo nekako, kako je čudno, još me i gureju ljudi, ajte bežite tamo, ne, a dobro je, mogu da prođem kroz to. Kako da ga okrenem, brate? Space? Ne? Možda se skače, okej? Okay? To nisam očekivao da možeš da skočiš. Ali ne, ljudi se tamo kvalifikuju. Ne, 7-8, ne, brate. Ne znam mapu, ljudi, zato nisam mogao ovo dobro da odigram. Ali nema veze, bilo je zabavno. Još jedan spin, ja kašljem, brate. Nešto se zagrcao. Vidimo da ćemo dobiti nešto, brate. Danas samo spinovi. Op. Još jedan mažioničar. Ne, dobio sam sestru, okej. Okay. Okej, Nurse Joy, brate. Jo, gledam, nije valjda ponovo mađioničar da ih imam 7 komada. Legendarna mapa. Prvi put sam igrao Stumble Guys na ovoj mapi. Ajmo sad kroz ove čokoladne reke i ove lepotane ovdje, brate, da prolazimo. Malo sam se udario u glavu s nekim, brate. Nema veze, ovdje lav ide kroz blato, brate, probija se lavina. Dobro je, to je sve dobro za sad. Idemo ovamo desno, pokušat ćemo pun gas ovdje da prođemo. Nice. Skočit ćemo ovamo i ajde ovako ovdje da idemo. Za malo panem, ali ovo je dobro za sad. Ovo je veoma dobro za sad. Skočit ćemo ovamo, igrat ćemo safe. Ne, klizam se ko pingvin, stvarno, brate, ko po ledu se klizam. Okej, uspjeli smo do ovdje. Ovaj lav se on teleportovao, brate. Sad odjednom ga vidim ovdje samo. Ćao, bato. Čekaj, ovamo da uradimo parkour. Skočimo lagano, da li ovdje mogu da prođem? Joj, kako sam prošao! Jao, na vrh kapice ja preskočio, brate, lagano. Idemo u sljedeću rundu, ljudi. Fuzbal, brate, ajmo, svjetsko prvenstvo ovdje, sada finale, brate, plavi protiv žutih. Za koga vi navijate, ljudi, u svjetskom, brate? Da li za Argentinu ili Francusku, kako se zove, pošto to su finalisti. O, sam šutnuo loptu. Ola, ja ko Messi, brate. Ko Messi, kako se zove, da napišite dole u komentarima za koga navijate, pošto me zanima, brate, mislim da će biti veoma jaka tekma, pošto, brate, imamo Mesija koji onako besno izgleda, hoće da dobije to svetsko, brate, to mu još fajda fali, da ima sve pobjede koje i trofeje koje mu trebaju, brate, tako da, bit će to dobro, brate, mislim da će Messi tu da grize. A i Mbappe kod Francuza, brate. Šta ovo, gubimo 2-1, pa naravno da gubimo kad imaju bunkericu, siguricu na golu, gle. Op. Pa daj, brate, gdje su naši igrači, onaj tamo jedan spava. 3-1 nas vode, pa jebim ti sunce. Ovo će biti prvi put da izgubim tekmu, brate, ovdje, pošto nemamo igrače, brate, naših. A oni imaju tri, vidi koliko ljudi na golu, alo, pa što ovi rade, brate, ovi spavaju. A mi imamo jednog mentola koji ni ne igra. To je strašno, nema da nam daju gol, nema da nam daju gol, Luka ispucava, bam, ajmo povamo, ma imamo bre 30 sekundi, možemo da im damo, ju, ne, nemoj tri, brate, sve tri lopte kod naše gola, pa, ne, banana, aaa, zeznuli me, braćo, sapleo sam se, kima imun, čekaj, odbrani, ajde, 20 sekundi, ajde, ajmo sad, tu napad, brate, ovi će nam dati go, brate, ovi će nam dati još jedan go, moram ja ovamo, ovi završili napad, pa nisu dali go, pa kaki su to mentoli, 10 sekundi, da li imamo vremena za 10, 4 gola nam dali, strašno, ne, izgubili smo, brate, svjetsko prvenstvo. Idemo, još jedan meč, beži Čekić, nemoj da me udaraš Čekić. Dobro je, prešao sam Čekiće, preživio sam nijednom, nisu me čekićali u glavu, tako da je to veliki plus. A sad ovamo, brate, da se ne sapletem na ove, brate, slatkiše. Izgledaju stvarno ko slatkiši, brate, ovi stubovi što se vrte. Ajmo, parkur, idemo, moramo da se kvalifikujemo, nema šta, ljudi, mora se kvalifikujemo.
Opa, brate, kakve prečice koristim. 360, brate. 360 da upadnem unutra. Opa, idemo dalje, brate. Još jedna kvalifikacija. Lele majko, lele boške. Ova mapa zna da bude veoma zeznuta, braćo. Tako da moramo damo sve od sebe. Da pokušamo da je prođemo. Ok, imamo dobar start. Imamo veoma dobar start. Ovo je super odrađeno. Ovde prolazimo lagano, brate. E sad, ovi ovde, brate, ne znam kako nazovem. Ovo što se pomene gore dole. Ok, ovo je bilo dobro, ovo je bilo dobro. Sad samo da me... Ne rokne, ništa. Prošli smo. Ne, čekić, brate, smrti. Čekić smrti je mnogo opasna stvar, braćo. Ne želite da vas čekić smrti previše puta udari u glavu. Jer onda postanete mnogo čudna osoba. Tako da, a, to! Čekaj, lagano. Opa, ajmo u finale. Idemo u finale. Osam glavonja. Više lasera i... Otrov dole je, brate, ova otrovna voda, brate, neoprana. Tako da, moramo da se pazimo, ljudi, da pokušamo da pobedimo ovde. Sad, nisam video nikog da koristi moći u prošloj meču, što znači da moguće je da nema nikog da nas bije, brate. Što je veliki plus, brate. Ne želimo da nas neko udari samo u glavu. Viš tu imam, brate, cool frizuru koji je pingvin, brate. Kida ovaj pingvin. Idu brzo ovi laseri. Idu baš brzo ovi laseri. Mora da se pazimo da nas ne pretvori, brate. Konoglika što je pretvorila, brate, u pepeo. Se fokusiram sada, ljudi. Ovaj, brate, sija. Mislim, baca gromove iz dupeta, lik, ne znam šta to znači. Svi bacaju gromove iz dupeta, brate. Samo meni smrde noge ovde. Tako da, idemo lagano, brate. Okej, ovo baš nije lagano. Ovo baš nije lagano, brate. Ovo baš nije lagano, bole me moje male, brate, pingvin nogice, brate. Vidite kako me bole jer mora da skačem non stop. Šta se dešava? Alo, još troje ljudi ostalo, brate, nekako sam preživeo, ono tamo, ja ne znam kako sam ono uspeo, ne, ostao je zmaj na kraju, kako mi falilo malo, brate, ali mnogo dobar game bio. Novi svet, ljudi, idemo sad ovde lagano, da vidimo šta može da se desi, skaču ljudi svi odmah na početku, brate, to je fora, samo skoči, okej, ovde sam se ja zeznuo, nisam trebao, brate, da idem u blato toliko. Dobro, nije još uvijek toliko loše, neko je bacio bananu, brate, vidim ja bananu, neću ja stane na bananu. Evo što ti mene tek tako da prevariš, brate, ova ograda, brate, daj ovamo da je zaobiđemo. Ovdje će sad biti malo problem, da li možemo odavde da skočimo? Ne možemo, igramo safe, igramo bezbedno, da... Ovo, skočimo sad, vidi brate ove banane, vidi banane, ali se guraju brate, buđave banane. Znači, vidi ovog lika, kako je tako sve preskočio, jeste vidjeli? Ova prva banana. Veoma čudno kretanje od gospodina banančine ovde. Okej, ova druga mapa je veoma zeznuta, ljudi, veoma zeznuta mapa. Tako da ćemo dati sve od sebe da pokušamo nekoga da prođemo i naravno samo da me neko ne udari u glavu. Okej, ovde je pao već jedan T-Rex, vidite da ga je neko udario u glavu, ali dobro, nekako se još uvijek gura, još uvijek se ide, brate, kad toj pobedi, svi ćemo ovde sada se popnemo, je tako. Ne banana, brate, neko bacio direkt bananu, ovde treba da idemo, pa jeste vi ludi. Okej, uspjeli smo ovo da preskočimo, ajmo lagano, ovde prolazimo, ovo je sve perfektno prošlo. E sad, ovaj ovde deo s čekićima. Jao, nisam pao s mape, dobro je, držim se, još uvijek sam u igri, idemo u još jedne finale. Ponovo ova mapa, da li je ovo još jedna šansa, pokušamo dobijemo win danas, braćo, ja ne znam, ali pokušat ćemo da odigramo ovo što bolje, znači samo da, vidjeli smo da neko ima bananu i neko ima pesticu, tako da moramo da se pazimo, braćo, pošto neko može da dođi da nas veoma jako rokne u glavu i da mi padnemo i da ništa ne ostane od nas, jer će nas, pepeo pretvoriti. Ovaj laser nije za zezaj. Eto vidite, neko se pretvorio u laser. Mislim u pepeo, ne u laser. Laser ga pretvorio u pepeo. Znači moramo da budemo veoma pažljivi, brate. A moramo i da pazimo i na ljude. Možda neko krije možda tajnu moć, brate. Da može da nas sprži sve. Za malo ovaj ajkula, brate, skoči sa cele mape. Lakše malo, bato, skakanje. Mislim, nemoj lakše. Bolje za mene da ti ne ideš lakše, brate. Ju. Kako ih zaobilazim. Kako ih samo zaobilazim, braćo. Radim... Jao, gledaj ovo, lebat, jao,
nisam te, teo sam jednom da skočim, a ne dva puta, kako sam glupo umro. Ljudi, ja ću ovdje završim ovaj klip, imali smo neke lude spinove, igrali smo ovaj Stumble Guys, bili smo tako blizu dva puta pobedi, ali šta ćete ljudi, taka nam je bila sreća danas. Ako se vama svidio ovaj klip, obavezno ga lajkujte, pošto bi mnogo značilo. Ako niste sabani, sabujte se na kanal i nemoj zaboravite, možete kupiti rakuni, majice i dukserice preko prvog linka dole u opisu. Imamo crne, imamo bele dukserice i majice, zato obavezno ljudi, naručite vašu rakuni majicu, šaljemo bilo gdje da se na svetu. Zato hvala vam puno ljudi što ste gledali ovaj klip do kraja i mi se vidimo u sljedećem. Vozić, a vozić!